Budući da makedonsko obrazovanje, tu ću naravno spomenuti i makedonsku nauku, zato što to ide jedno s drugim, imaju veće probleme nego sve ono što smo čuli ovdje. Osobito zato što ono što smo čuli da su radili u Sloveniji, to je već neka science fiction za nas. Shvatamo da smo mi na nekoj lestvici koja je veoma, veoma dole. To znači da mi moramo upotrebiti sve naše intelektualne kapacitete da pokrenemo nauku i obrazovanje u Republici Makedoniji, bar da pristignemo neke od naših susednih država koje su, bar kako smo ovdje čuli, imali izvesna pomakanja ka pozitivnom. Mi nemamo tako nešto. Imamo kontinuirane reforme koje uopšte ništa nisu dovele ka poboljšanju niti obrazovanja, niti u nauci u Republici Makedoniji. Ono što ja imam nameru da pričam ili da nastupam ovdje, to je politizacija u obrazovanju i u nauci. Politizacija je baš onako pustila svoje korene. Mi ne možemo pomaknuti ni levo ni desno. Ono što politika zacrta, ona i ostvari. Tako da mi smo ostali bez projekte, zato što ukoliko vi imate projekte, vi imate i ljude koje razmišljaju, koje nešto pišu, koji nešto pridonesu. Ukoliko nemate projekata, vi nemate mogućnosti rada. Ukoliko nemate mogućnosti rada, vi nemate mogućnosti organizovanja konferencija. Tako da, evo, ova je konferencija finansirana od organizatora. Mi nismo participirali ni jednu denar, to je makedonski, ni jedno euro u ovome. Dakle, naša država uopšte ne participira niti u konferencijama, našim nastupima na konferencijama, niti u organizaciji. Dakle, ukoliko imate potrebe da organizirate neku konferenciju, to su više nego tantalove muke da to uspeti uraditi. To bi bilo ono što ja bih pričala. Kako gledate na tu izreku da onaj koji želi da uništi jednu zemlju, najpre uništava njeno obrazovanje, nikakvo mu oružje nije potrebno? Pa dobro, to je neka moja deviza koju ja stalno koristim. Ja sam i u mnogim prilikama, u mnogim intervjuima rekla, ako želite uništiti državu, uništite obrazovanje, ako želite uništiti obrazovanje, uništite nauku, ako želite uništiti nauku, uništite arhive. To je to. Definitivno, jel vidite da to može da se promeni? U Makedoniji veoma teško. Veoma teško. Ono što sam čula za Slovence, to je, rekla sam, science fiction za nas.